Dobar dan svima, ja sam doktorka Minja, evo nas opet iz ordinacije Lovne. Sa nama su naši dragi pacijenti, Tomo i Vesna, koji su došli čak iz daleke Australije, da nam ukažu povjerenje za svoj novi osmeh. Kod Vesne smo radili cirkonium krunice u gornjoj i donjoj vilici. U dvije faze je bilo, u prvoj fazi su ugrađena 2 implanta u donjoj vilici, ostalo je sve na njenim zubima. Boja je B1. Vesna je bila nezadovoljna, falili su neki zubi, estetikom, funkcijom. Potrudili smo se da dobijemo jedno i drugo. To mi je radio zube zato što je Vesna rekla da treba da bude. Kako sam ja razumela. Ej, posle 40 godina braka... Kod tome je bila malo specifična situacija. Zbog manjka zuba u gornjoj vilici smo radili 2 različita rada. Gore je metalokeramika, kombinacija zubi i implanti. A u donjoj vilici su cirkonium krunice, sve na njegovim zubima. I Tomo se odlučio za A2 boju, malo prirodniju boju, malo tamniju u skladu sa njegovim tenom. Probali smo i kod njega B1, ali nije nam se dopalo. Lještali smo u braku malo. Kažite nam kako ste uopšte vi iz Australije došli do Novog Sada? Tako što je Vesna rešila da dođe u Srbiju da vidi njenu mamu, pa kad je već tu, ajde da uradi zube. Pa ne može sama, pa ajde ideš i ti. Mora neko da nosi torbe. I onda sam ja počeo da radim research na internetu, da tražim, da gledam i našao sam nekih 6, ja mislim, ordinacija. Poslao sam sve naše informacije, sve i opisao šta je hoćemo. I od vas sam dobio najbrži odgovor, vrlo brzo kontaktiran, vrlo detaljno objašnjeno sve kako je ono. I onda smo malo počeli da gledamo okolo, pa smo našli ljude u Melbourneu, pa smo našli ljude u Nemačkoj, pa smo našli i sve te koji su rekli vrlo lepe stvari o vama, ali na osnovu svega toga smo se odlučili za vas i onda posle toga je sve baš bilo onako kako smo očekivali. Vrlo profesionalan odnos. Nadamo se da će me zubi preživeti. Verujem da je kvalitet stvarno dobar sad za svoje vreme da pokaže, ali mi smo u principu vašim odnosom, tretmanom, posvećenošću više nego zadovoljni. Na kraju krajeva, ja sam vam kažem, nisam ja odlučio boju zuba, nego njih de. Drago mi je što je tako. Družili smo se skoro 2 nedelje. Bilo je naporno. Traje i verujem da je bilo naporno, pogotovo onaj prvi dan. Oni su stvarno bili strpljivi, izdržali su. U jednom danu smo brusili sve zube i gore i dole. Vesna i Tomo su skoro sve intervencije bez anestezije radili sam te prve, što meni nikako nije bilo jasno, ali jako su bili strpljivi pacijenti i stvarno ostaćete mi u lepom sećanju. To je to, pozdravljam vas, javite se, pišite, prijatno.